80.000 lajkova i ja ću sljedeći isto ovdje uraditi. Odgovoram. Koliko lajkova da budeš 20 sat u kavezu? 100.000. To je baš puno. Ne vjerujem da ćemo skupiti 100.000 lajkova. Taj video još nije ni izašao kad mi snijemo ovo. Goca je već kupila kavez i ona želi da živi u kavezu 20 sata. I to je to. Ko ne želi to? Ja mislim da to svi žele. Ja ne želim. Zašto mu opet postavljeno će biti loše živjeti u kavezu? Pa evo, ovaj stan je kavez samo veliki. Ja ne znam da bi da će ostati. Ovdje ne može. Aj, ja, brate, kad se odadiš koliki je. Zna, aj pustim da uđem. Brate, jako dobro, ti spavaš sa hladom princom. Ne može u komentarima da napiše da je moja devojka gubi razum. Jako dobro, kao, sviđa mi se. Ja se bojim za tebe, Got. Brate, ovo je moj san. Ja živim svoj san. Šta je tvoj san da budeš u kavezu? Da. Ništa, sad ti ostaje samo da namestiš kavez iznutra. To je moj kavez, šta hoćeš ti? Treba sam napravim neku polisu. Dario! E ljudi, zvanično sam ušla unutra. Ovo je moj setup, sad ću vam pokažem. Ovdje mi je laptop, voda, ovdje mi je struja, miš, telefon i tako dalje. Imam par jastuka, a dole mi je ćebe. I u suštini to je to. Imam hlada, možda će da mi se priključi krijepis, nisam sigurna. Dario je zalijepio ovo tako da ne možemo da izađemo. Nemam dovoljno mjesta za nas dvoje, to je problem. A? Nemoj Dario, mrvit će mi. Nemoj mrviti hlad. Javim se kad se nešto zanimljivo desi. Do sad sam u kavezu. 24 sata. Što sam ja ovo trebala da radim uopšte? Ovo je bila glupa ideja. Dario, ovo je bila loša ideja. Šta ću ti da radiš sve? Igram i ja. Dario. Ljudi, vidite hlada. Smrzu se. Ti si sad onijeko smrzio, vidi kako si mojani, smrzio si se. Dario igra VR, ostavio me da trunem u ovom kavezu. Ja montiram i tako svašta radim. Mislim sam malo žijedna i treba bi da pijem možda soka. Pošto ova voda nije hladna, onako malo je weird. Tako da mislim da ću morat se nekako da vičem Dario, ali ne znam kako. Dario, Dario! Še? Ništa, nisam te ja zvala. A? Nisam te zvala. Jak je s Dario? Nisam. Dario. Neka si Dario, nemajde... Koco! Neću više da je. Au, hlad. To mi boli hlad. Dosadno ti pa me grizeš, a? Sramota. Jako mi sjede slatko. Želiš slatko? Evo slatko. Daj, hlaki. Ostalo ti još dosta sati, imaš aj šta ćeš. Imaš vodu, ali nemaj puno piti. Pa znam. Ako ovaj klip bude prošao dobro, hoćeš ti sljedeći to raditi. 80.000 lajkova i ja ću sljedeći isto ovdje uraditi. Odgovoram. E, ja sad slonim sudove, pošto ja ne mogu da izađem. Završila mašinu. Ajde, završila mašinu. Da, jo. Ništa ne radiš po kući. Dario. Ti živi u svom svijetu, ne rastim. Dario. Nisi imao mjesto gdje ja stavim laptop, pa sam morala na hladu. Sad tek vidim da je laptop na njemu. Da. Spala s laptopom na sebi. Je li 7 uveć, koliko je sat ili ne znam? Sad je 27. Prošlo je ovoliko sati. 27, prošlo je skoro 7 sati. Osjećam se okej, osjećam se možda kod jednu temperaturu, ne znam zašto. I osjećam se okej, samo hlad me nervira, zašto zauzimam puno mjesta. Mislim, dobar je on, bio mi grizu čarapu i kako je grizu čarapu, onako natopio svojom pljuvačkom, je bilo ladno, znaš, jednako mokra čarapu bila. Nooo! Dario! Dario! Hlad!
Dario! Pa! What the hell? Kako si uspao? Mladi tu radio. Dario je otišao da šeta hlada i kreta se da bi piškio. Ja sam ostala sama i pošto nisam danas odradila trening, hoću da probam da radim neki trening ovdje. A pošto ima malo mjesta, ja ću da radim jogu. Našla sam nešto na internetu kao joga u sjedećem položaju, pa hoću to da uradim. Prva, ovo je prva poza. To je ovako, znači to ovako sebe. Samo pošto treba se ispravi leđa. Ja moram ovako glavu. Sljedeća poza. Ovo je sljedeća poza. Znači ako ispružim noge. Oh. Kako ovo se radi, brato? Ja ovo ne mogu da uradim. Sljedeća poza. Ovo je sljedeća poza. Bro! Ovo nije normalno, brato. Šta je ovo? Zadnja poza. Rebra mi se pomer. What the fuck? Are you good, bro? Gota žela da zameni Kera. Ne ti hvalaš, bi dono mi lo He's peeing, bro. He pissed on his leg, do you want him still? Ma pisi boj, ma mojni pisi boj. Kako se mi dobro prišli sve. Zamenila sam Kera, ovaj sad imam ovog malog, ne znam se vidi. Ćao, kri kri. You're gonna die! Vince, got the Bro! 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 Dar je ušao da mi smijeta u... Goce nije treba da se druži samo da se ja mora da uđem unutra. I hlad je ušao isto. A hlad mi grize prste, brate. Hlad, ide kući svoj, aj. Neće, pokušao sam nju da izbacim iz ovoga kaveza. Ušao sam je najgoru muziku moguću. I svetla sam upalio i divljao sam ko idiot i nije treba da izađe napolje da se druži samo. I onda sam ja odlučio da uđem unutra da se druži samo. To ti nije dobar kadar, možda izgledaš malo lepše. Ne, uuu. Ajde, izvan se. Što mi izbacaš? Zato što ovo je mali za mene, ne za tebe. A, bro, uništio si mi ceo ovaj. Mrš. Šta želiš od mene? Želim da jedem, znaš što mi običao ću da jedem, tako da ćemo da jedem, znači... Kada si ti običao? Izbaca si mi iz kaza, niješ ništa dobiti od mene. Znaš ću da umrem, neće ništa da jedem, da pijem, znači ljudi će naći mene u kavezu mrtvu. A hoću pohvanu piletinu. Ne. Šta radiš to? Prećiš mi ubistvo. Ne! Prećiš mi ubistvo. Dario! Aaaa! Ne! Ne, ovo mi
meni jedina kuća. Zašto bi ja to uradio? Zato što ti je žao. Pogrešno ovo. Zato što ti je žao mene. Želim pohvalnu piletinu, krastavčiće, kisele cveku, majonez i kuvane jaje. Šta će ti kuvana jaje, brate? Zašto ja jako volim kuvane jaje. Hoću 5 kuvanih jaja. Jaje ne može da prođe kroz ove rešetke. Pa ne može da prođe jaje. Kuvano može. Sjećaš na pola. Lijepo složiš da se... Jasno, baš se podijelim. Puno hvala. Pokaži sat. Skoro 12, 10 do 12. Kako se osjećaš i koji ti je plan za dalje? Osjeća se okej, noge me jako bole, ali to je zbog laptopa. Čim završim montažu, mislim će mi biti mnogo bolje. Ču priznati da si jednom izašla u WC. Jednom sam izašla u WC. A donosi mi onaj lavor. Neću disgusting. A zašto to nije content za YouTube, tako da on nije, nema smisla, nisam imala luka. A ja sam žensko, pa ono ne ide. Otišao sam u WC i znači, to je to. Znači minut si bila van kaveza. Ono se vratila, nisam nigde išla van toga. I sad mi se više ne ide u WC posle toga. I ja morat ću da skinem šminku i da operam zube, to ću isto ovdje da uradim. Šta ti? Što si tako priča kod te neko ubo, brate, nožem u rebra, brate? Morat ću da skinem šminku i da operam zube u kavezu. A šta ti misliš da je ovo čudno? Što je ovo čudno? Pa malo je čudno, brate. Pa što je čudno? Pa ne znam, brate, u kavezu si. Da mi mica na vodu i vatu. Vau, wow, ujutro. Ja imaš neki telefon da pokažem, ne? Aj, veruj nam ljudi, valjda. Znaš šta mi je najgore od svega ovoga? Neki ću komentarima napisati da je fake. 2.22. Ma nek napišu, brate. Ja u svojoj duši znam da nije fake. Brate, pola raspadam se. Jesi možda zaželjen što radiš ovo, ali si je pozvao sve će kad sam u liku izdržao, izdržat ću do kraja. Jesam. I hoću da odustanem, ali naš kao pozvao sam. Not pussy. Mislim, ja bi sad najradije legla u ovaj običan krevet i ono. Pravanje zuba, a? Isti jednu pauzu za WC, još što mi je priteglo, a je tamo ću da je navestim dušek. U tom sam procesu. Evo, gotov setup. Znači, mnogo je manje nego što je bio. Bolje mi je zato što je mekše, a gore mi je zato što ne mogu da stanem cijelo. Danas preko dana, brutalno. Kad sam prvi put pokušala kao malo da drijem popodne, brutalno. Sad, brate, nije mi dobro. Šta te muči na kontaktu? Pa, dosta mi je više, hoću da normalno krenem da se ispružim. Zašto? Noge mi bole od laptopa. To je to. Za sad si više nekako u kocki, bra. Ležim 2 minuta, bole me leđa. Moram da odustanem. Osjećam se klaustrofobično. Ja uvek moram da ispravim noge onako najduže moguće, onako prste mi budu ovako ispravljene, ovako noga da mi bude. I ne mogu bukvalno, osjećam se onako kao da nijem prostora, kao ono da ću umreti. Ne, dobro je. Nice. Znači imam napad panike. Jel ti je bolje malo sama? Sad mi je malo bolje, ali malo pre. Si ti bio u WC-u, ja sam rekao ja ne mogu, ako sam s ovom pričom. Ti bio u WC-u, utječe se, ovo ti si balelija. Da sam kažem moje utiske. Jako bi ladno ovdje na podu i duva neka promaja, nešto ne znam šta je. Ali overall je dobro i sviđa mi se. Blago se kerovima, ja hoću blankiru. Pizza, a ti? Brate, imao sam neke kao sanje, nešto tako. Ja sam zmišljala kao da će Dari, brate, onda stane na mene, znači da mislim sam ja neki gear. I kao onda neće skonati, da sam čovjek i onda će da me šutne nogom slučajno. Te mi nije dobro? Jeste, ovdje si jako spavao. Prošao pit. Jako sam se nešto kočila, brate, i kako god se mrdam, čuje se ovaj kavez. Ja lako noć vidim se ujutru. Dobro jutro, gospodine. Gospodine? Dobro jutro. Nemaš pa.
Ljudi, pola 11, znači evo, smo ustao. Sve se snimim svoje prve korake da izlazim iz kreveta. Da vam pokažem da sam spavao. Uspela sam 24 sata. Ja sam jedva uspao na ovom krevetu, koliko se umora. Jesi ponosan? Ha? Jesi normalno? Iskrivila sam se kičom i ovako sada. Kako sad osjeća kad si izašao? Znaš, ako osjećaš se, mnogo mi drago što nisam odostala i kao ono, izlazim kao 24 sata sam bila. Tri posljednje reči za klip. Sljedeće je 72 sata.